svima sa Karls placa iz Beča. Veoma mi je žao što nisam u mogućnosti da lično prisustvujem ovoj svečanosti povodom početka nove školske godine. Pre svega, želeo bih da se zahvalim profesorima na nagradi koju su mi dodelili i velika mi je čast da se obratim novim kolegama. Dobrodošli na Ekonomski fakultet. Pred vama je put. Izazovan put na kojem će biti i lepih i teških trenutaka, ali znajte da ste napravili pravi izbor. Dokaz da se radi trud isplate je i to što se ja sada nalazim na master studijama prestižnog instituta IHS u Beču. Želim vam sve najbolje u školovanju, puno sreće, pozdrav! Kad?